Iz Zavoda za javno zdravlje Pirot svakodnevno apeluju na poštovanje mera, ali i otkazivanje masovnih okupljanja. Poštovati propisane mere i slušati struku je imperativ u današnje vreme, kaže gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ja znam da je e, mnogima dosadila ova priča o koroni, ali mi moramo da je pričamo, zato što opasnost nije prošla. Znam da često ljudi e, ovako e, Namerno ili na, nenamerno ne poštuju te mere, ali mi moramo da ih podsjećamo da smo mi lično odgovorni i za svoje ponašanje, ali i za ponašanje drugih. Dakle, u Pirotu je situacija još uvek dobra i pod kontrolom, ali to ne znači da treba da se opuštamo. Sa druge strane, nikad ne treba ulaziti u neku sferu panike, treba samo poštovati one što lekari nama govore i tako se ponašati. Štab za vanredne situacije grada Pirota donao je odluku o edukaciji pirotskih osnovaca i srednjoškolaca o virusu i sprečavanju zaraze. Sa druge strane, zajedno sa inspekcijama iz okruga, pa zajedno čak i sa našom policijskom upravom, krenut ćemo opet, mada to već radimo u poslednje vreme, u kontrolu ne samo radnog vremena, nego i uslove kako se obavljaju uslužne delatnosti, da li se poštuju preporuke da je maksimum 30 okupljenih na nekoj proslave da tako kažem da li se poštuje raspored stolova i udeljenost ljudi, dakle da posjećamo ljude da minimum čini mi se do marta i juna sledećeg godine moramo da poštujemo ove mere jer tek tamo marta i juna se predviđa možda neka i stabilizacija celog ovog e, slučaja da tako kažem e, početak vakcinacije i do tada zaista pogotovo sada zimi kada kreće iz sezona sezonskog gripa, treba da budemo dodatno oprezni da bi sve ovo što je lakše prevazišli. Na poštovanje mera pozivaju Svetska zdravstvena organizacija, Republički krizni štab, lokalni štabovi za vanredne situacije, zdravstvene ustanove i pojedinci.